odmah oteraš od trenera s kim smo osvojili titulu, isto to je bilo malo nejasno. Pričamo o Anderlechtu, naravno. Tako je, da. Pa onda dolazi Van Heesbroek. Bila je dosta oscilacija ta sezona, je baš bila dosta oscilacija. Međutim, posle toga opet u decembru sam imao ponudu, opet idem u Spartak. I želeo sam da idem stvarno, crveno-belo, Zvezda, to bratski ovaj, klubovi, isto sam to imao želju. I opet direktor me ne pušta, neće da me pusti. I posle dva meseca predsednik ode direktor, da, svi odeš, prodali, da. Da, prodali klub, da. I tu se promeni sve. I tako je došao Krasnodar, bukvalno nijetkud. Tako sam otišao tamo i bukvalno se spasio, jer da sam ostao to bi bila totalna greška, jer onda već posle toga baš pao. Ljudi koji su ga preuzeli nisu na renomeu kluba, ne zaslužuju da vode taj klub. Tako da tu mi je bio odličan potpis što sam otišao.